Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj iz 2017. godine koji se desio u Vladičinom Hanu. Zapravo u jednom predgrađu Vladičinog Hana pronađena je jedna žena mrtva od strane svoje sestre. I odmah je pozvala policiju i objasnila je da je njena sestra u beživotnom stanju i da je najvjerovatnije njenu sestru ubio njen zet. O kome se zapravo radi? Radilo se o porodici u kojoj su glavni nosioci svega bili bračni par Mira i Ratko. Inače, Mira i Ratko, oni su iz okoline Vladičinog Hana i u Vladičinom Hanu su živeli kao podstanari sa svojim ćerkama. Ratko je rođen 1962. godine u Vranju i živeo je sa svojom porodicom u selu Manjak. On je završio osnovnu i srednju školu za rukovaoca građevinskih mašina. To je bio i u armiji. Odslužio je armiju, a kasnije je počeo da radi u nekim građevinskim radnim organizacijama koje su se bavile niskogradnjom. U stvari, uglavnom pravljenjem autoputeva. Odnosno, Ratko je radio na koridoru 10. To je čuveni koridor koji se gradi od kada ja znam za sebe i mislim da je već u fazi sada finalne izgradnje. 1994. godine Ratko je primetio jednu prelepu devojku koja je iz susednog sela iz Mačkatice, ali pripada opštini Surdulica. I ta devojka je završila neku ekonomsku školu i počela je da radi kao trgovac. Ratko je primetio, flertovao je kao i svi oni terenci koji rade po 10-15 dana na terenu dok prave te autoputeve. Kada dođu, onda čim primete lepu konobaricu ili lepu prodavačicu, odmah su tu komplimenti, čokolada iza tebe dušo. Znao je Ratko da se nabacuje ženama. A ta devojka se zvala Mira i ona je prihvatila njegovo udvaranje. Mira je inače, kao što sam rekao, iz susednog sela Mačkatica, rođena je 1974. godine i bila je, bogami, 12 godina mlađa od Ratka. Ubrzo su svoju vezu krunisali brakom 1994. a 1995. godine dobijaju prvu ćerku. 1997. godine dobijaju drugu ćerkicu. Njihovoj sreći nije bilo kraja. Sve je to funkcionisalo kako treba na prvi pogled. Oni su odlučili da treba da žive u gradu, odnosno u Vladičinom Hanu, i živeli su kao podstanari. Seljakali su se oni sa mesta na mesto, ali eto u zadnjih nekoliko godina skrasili su se isto u iznajmljenoj kući u jednom predgrađu Vladičinog Hana. I to je nekako odgovaralo i Miri zato što je bilo blizu da tim prečicama stigne do centra Vladičinog Hana gdje je radila u jednom velikom marketu koji se zvao Jabuka. I u tom istom marketu radila je i njena starija ćerka. Ratko od početka njihovog braka, bar kako kažu oni koji su ih navodno dobro poznavali, pokazivao je veliku dozu ljubomore prema svojoj supruzi. Ona se nikome nije žalila. Ratko nije dozvoljavao svojoj supruzi da se šminka, da se lepo oblači, a bio je svestan da je ona lepa. Kada stoji tamo za kasom, Ratko je bio ubeđen da tu ljudi ne dolaze da bi platili ono što su uzeli u marketu, nego da se udvaraju njegovoj supruzi Miri. I on je neretko Miru i maltretirao, psihički. I tražio je od nje, ne samo da se ne šminka i da ne nosi kratke suknje iznad kolena i svašta nešto, nego je tražio da da otkaz u firmi. Jer kako je govorio, ženi je mesto u kući. Nema potrebe da radi, ja radim kao rob i donosim sve pare kod kuće. I ti nemaš potrebe da radiš. Međutim, Mira je htela da bude finansijski nezavisna od svog supruga, što smatram da je apsolutno normalno.
Ali za Ratka to nije bilo normalno i on je tukao svoju ženu. I bez obzira što to Mira nije prijavljivala, neko jeste. I 2012. godine policija je privela Ratka i odredila mu je policijsko zadržavanje. Podneli su mu i krivičnu prijavu zbog nasilja u porodici. Proverili su odmah u kartoteci da li ovaj čovek ima dozvolu za držanje bilo kakvog vatrenog oružja i ustanovili su da nema. I ja mogu samo da kažem, svaka čast tim komšijama koje su prijavile ovo nasilje u porodici i svaka čast policiji koja je profesionalno izvršila svoj zadatak. Međutim, Mira je tu zatajila, jer kada su uzimali izjavu od Mire kako bi podneli kompletnu krivičnu prijavu i kako bi se ona pridružila gonjenju protiv svog supruga i kako bi ga smestila tamo gde mu je i mesto, ili u zatvor, ili u ludaru, Mira je rekla ne, mene moj suprug nikada nije tukao. I naravno, tužilac koji je došao te 2012. godine na poziv dežurnog policajca nije mogao Ratku da odredi pritvor do 30 dana zbog nasilja u porodici. I on je izašao bez dana pritvora, bio je samo u policijskom zadržavanju. I još je rekao onom dežurnom policajcu, vidjet ćeš ti, tužit ću te ja što ste me bespravno držali. Mogao sam ja da izgubim i posao na Koridoru 10. Sada, šta se dešava dalje? Tu moram da kažem da je Mira prvi put zatajila i prvi put dala Ratku vetar u leđa, ali onaj pravi. Doduše, rekla mu je, sad sam te spasila, ali sledeći put neću. Sledeći put ću da kažem istinu. I Ratko se valjda malo i uplašio i neke 3-4 godine ne postoje podaci da je neko prijavljivao bilo kakvo nasilje. A na kraju krajeva možda i onaj hrabri komšija koji nije hteo da trpi plač nečije žene u komšiluku, možda se uplašio i rekao je, ma bolje da gledam ja svoja posla. Jer čim je on pušten iz zatvora, bez zadržavanja u istražnom zatvoru, do 30 dana, najverovatnije on ima dobre veze u policiji i bolje da gledam ja svoja posla. I ja sam ubeđen da je to tako. Jer ne verujem da Ratko nije tukao Miru naredne 4 godine, tukao je on sigurno nju, ali nije imao ko da prijavi. Ćerke koje su živele sa roditeljima, da li su primetile neki loši odnos između roditelja ili nisu, da li je samo Ratko bio nasilan prema Miri dok su one u školi, ja to i nisam siguran, bilo kako bilo. Starija je završila srednju školu, počela je da radi kao trgovac zajedno sa majkom u istoj firmi, a druga ćerka završila je srednju školu i upisala je fakultet biologije u Nišu. Bila je odličan đak i u osnovnoj školi i u srednjoj, a boga mi kasnije i na fakultetu. I sve ispite je davala u roku. Kada bi se gledalo sa strane, neko bi rekao ovo je idilična i dobra porodica. Ali 2016. godine u decembru policija je, da li operativnim radom čoveka koji duži bezbednosni sektor ili opet prijavom onog hrabrog komšije, odlučila da privede Ratka zbog nasilja u porodici. Priveli su Ratka i bez pitanja žene, bez izjave, odredili su Ratku pritvor do 30 dana i podneli su mu krivičnu prijavu zbog nasilja u porodici. Stavili su NN prijava, prijavljuje Ratka da je izvršio nasilje u porodici i da je uznemiravao okolinu, odnosno narušavao je javni red i mir psovkama, vikom i najverovatnije batinama nad svojom ženom. I krivična prijava je otišla onako kako ju je inspektor policije u Vladičinom Hanu sastavio. Policija je otišla u tužilaštvo i tužilaštvo je istu prihvatilo i protiv Ratka pokreće postupak. On je u pritvoru do 30 dana, odredilo mu se i prvo saslušanje pred sudom, izvode ga tamo, pojavljuje se Mira i kaže doslovce ovako sudiji.
Gospodine sudija, moj predobri muž Ratko mene nikada nije tukao. To je dezinformacija. I uzimam za pravo kao njegova supruga da ne kažem više ni reč. Što supruga ima pravo da kaže protiv članova porodice ako su okrivljeni da neće da svedoči. S obzirom da je ona odbila da svedoči dalje protiv svog supruga i javno se izjasnila da se ne pridružuje krivičnom gonjenju protiv njenog supruga Ratka, sud je odlučio da istog oslobodi. I on je 2016. godine i oslobođen od strane suda zbog krivičnog dela nasilje u porodici. Tada, da se Mira pridružila krivičnom gonjenju, dobio bi sigurno par godina zatvora. I sada onaj komšija koji je sve to prijavljivao, odlučio je, sada više neću ništa da prijavljujem. Ovaj 100% radi za policiju. On je policijski doušnik. Kad su ga sad pustili, neko će mu dojaviti da ga ja stalno prijavljujem, sačekat će me tamo nekom šipkom, prebit će me kao mečku i unakazit će me. I niko neće ni voditi istragu ko je ubio Petra Petrovića. Taj komšija gleda svoj posao, porodica Ratka i Mire živi svoj život, kako su ga i živeli, znači malo ljubavi, malo batine, jer nije mi jasno da neka žena koja trpi nasilje u porodici ne želi da podrži institucije koje žele da je zaštite po svaku cenu. Ja čak mislim da je i policija digla ruke od Mire. Jer ja sam jednom objašnjavao, kada se podnese krivična prijava od strane policijskih inspektora ili policijskih službenika prema nekom i kada sud odbaci tu krivičnu prijavu, može da se desi da starešina kazni tog policajca koji je podneo krivičnu prijavu, a sud ju je odbacio. Jer ju je sastavio bez operativne provere, nego kako bi se reklo, narekla kazala. To vam je isto kao kada saobraćajac zaustavi nekog koji je, recimo, mortus pijan i ovaj je ubeđen da je ovaj mortus pijan, ali odbije da radi alkotestiranje, nego kaže ja bih hteo da idem da vadim krv. I ovaj sada sastavi onaj zapisnik, pošalje ga na vađenje krvi i prvi put, ako se desi da recimo taj koji je poslat je recimo čist totalno, nema ni grama alkohola ili neke nedozvoljene supstance, prvi put se tom saobraćajcu progleda kroz prste. Može i drugi put, ali treći put on će sigurno platiti troškove vađenja krvi i ostalog testiranja. Znam da se i to dešavalo. Takva su pravila u policiji. I u ovom slučaju, policajac koji je podneo krivičnu prijavu je najverovatnije čovek gde zapravo i živi porodica Mire i Ratka. To je njegov bezbednosni sektor, jer ne može bilo ko da podnese krivičnu prijavu. I sada on već je u nekom zentu. Ajde, provukao sam se kod sudije, nisam kažnjen 30% od plate ili 10%. Ali sledeći put sigurno će da me zbog ove Mire klepe, jer ja faktički ispašću kao neko ko izmišlja da nad ovom ženom vrše neko nasilje. I ne bih sada da ulazim šta je razmišljao vođa bezbednosnog sektora, ali garantovano da o Miri više nije ni razmišljao. Radio je on neke druge svoje bezbednosne poslove i ja ne mogu da mu zamerim. Ova žena je 2 puta izjavila pred istražnim organima da nju suprug nikada nije maltretirao. Šta više, možda je taj bezbednosni radnik rekao onom komšiji, Pero, smanji malo rakiju jer sledeći put ću da ti pišem prijavu tebi za lažno prijavljivanje. Što i može da se desi. Ako neko da lažnu prijavu za nešto, može da dobije krivičnu prijavu zbog lažnog prijavljivanja, ne znam da li znate to. Mira, bez obzira što je izjavila da nju muž voli, da je nikada nije tukao, kao grom iz vedra neba, podnosi zahtev za razvod braka. Param je to tako doživeo Ratko, kao grom iz vedrog neba. Bio je šokiran ovom
Mirinom odlukom. I sud je doneo odluku da glavna rasprava u vezi tog razvoda bude zakazana za 20. mart 2017. godine. Tu mi nije baš nešto malo jasno zašto su Mira i Ratko ostali da žive u istoj kući. Doduše, on je često po terenima, ali kada dođe sa terena, on je u toj kući. I dalje joj prigovara i kljuca je stalno u mozak zašto se šminka, zašto se lepo oblači dok ide da radi tamo u marketu Jabuka. On je ubeđivao Miru da povuče zahtev za razvod koji je bio zakazan za ponedeljak 20. mart. A 19. marta ova porodica imala je proslavu prvog rođendana kod nekih svojih prijatelja u susednom selu koje se zvalo Žitorađe. To je 10 kilometara udaljeno od Vladičinog Hana, oni su tamo bili svi. U početku je Ratko rekao da demonstrativno neće prisustvovati toj proslavi, zato što sutra dan ide sa suprugom pred sud u vezi razvoda. Neki su ljudi nagovarali Ratka, Ratko, ajde dođi, znamo da lepo pevaš, pošto je Ratko bio ubeđen da peva kao jedan naš poznati narodni pevač. I stalno je pevao onu čuvenu pesmu Mirjana, Mirjana, mom si srcu najdraža, i tako dalje, i tako dalje. Nisam baš nešto muzikalan, ali verujte mi da ništa muzikalniji od mene nije bio ni Ratko. U tome je glavni problem. Što je on bio ubeđen da zna da peva. Ako ne zna da peva, recimo kao ja, a ubeđen je da zna, verujte mi da je taj narcisoidan čovek. Takođe je isto narcisoidan i onaj muž koji je ubeđen da je on savršeni muž, a tuče svoju ženu. Jer kako kaže, ja jeste da nju tučem, ali to je uvek sa razlogom. Šta se dešava sada na ovoj zabavi, odnosno na ovoj proslavi prvog rođendana? Tu je znači tata, tu je mama, tu su dve ćerke. Svi su za istim stolom. Svi su očekivali da će Ratko da ustane i da otpeva onu čuvenu Mirjanu kao Tozovac. Međutim, ovog puta se to nije desilo. Ratko je bio nešto potišten. Pio je zaječarsko pivo, popio je nekoliko tih boca, nije čak ni sipao u čašu, nego je pio iz flaše, što ukazuje na jednu veliku dozu njegove nervoze. Uzeo je i slobodan dan da ne ode u firmu kako bi se pojavio pred sudom 20. marta 2017. godine. U jednom trenutku odlučio je da on i Mirjana odu, a ćerkama su rekli da one posle proslave mogu da idu u grad i da će oni biti kući, da neće biti vrata zaključana, i otišli su. Ratko je odvezao Miru kući, devojke su posle proslave otišle u grad, sedele su u jednom kafiću i onda je starijoj ćerki, odnosno starijoj sestri, zazvonio telefon. Ona je mislila da je njena mama, međutim javila se njena tetka i rekla je: sine, dođite kući, desilo se nešto strašno. I one su odmah uzele taksi, došle su ispred svoje kuće, videle su veliki broj policijskih automobila i hitnu pomoć. Znale su da se nešto strašno desilo. I odmah su čule od tetke koja ih je presrela. Rekla je da je unutra u kući mrtva njihova majka Mira, a da je otac negde pobegao. Ko je pozvao Mirinu sestru da dođe tu do kuće? Ja to baš i nisam siguran. Da li je to možda bio onaj savesni komšija koji više nije hteo da zove policiju, nego je pozvao sestru i rekao je: molim te, dođi, dešava se nešto strašno u kući tvoje sestre, čujem strašnu buku. Ili je sestra nešto predosetila pa je pozvala Miru, pa se Mira možda javila i rekla je: ma pusti me, imam svađu s ovim mojim ludakom Ratkom. Ali bilo kako bilo, sestra je došla prva i ona je otkrila
beživotno telo svoje sestre i odmah je pozvala policiju i hitnu pomoć. Policija je došla, utvrdila je odmah da se zaista radi o krivičnom delu ubistva. Kasnije, kako su istražni organi izjavili, jer je rađena i obdukcija Mirinog tela na sudskoj medicini u Nišu, koja je nadležna za ovaj ceo region, utvrđeno je da je Mira zadavljena i da je udarena najmanje 20 puta pesnicama u predelu lica i nosa i da je dosta krvarila iz nosa. Tu je bio pored nje i peškir kojim se ona brisala, što ukazuje da ju je Ratko tukao pre nego što ju je zadavio. Sigurno je ona vrištala, čule su to komšije, neko je pozvao sestru, sestra je došla, pozvala je policiju, hitnu, kao što sam rekao, i naravno ćerke. Ali Ratka nije bilo. Tek sutra dan u 8 časova neki čovek koji je krenuo da obiđe svoje imanje pozvao je policijsku stanicu u Vladičinom Hanu i rekao je da se nalazi u svojoj njivi i da u susednom posedu na jednom drvetu visi čovek. Policija je došla i utvrdila je da se radi upravo o Ratku. Znači, Ratko kada je ubio svoju suprugu Miru, seo je u automobil i otišao je u pravcu svog rodnog sela Manjak. I tamo je, pored jednog krivog drveta, to je bilo neko drvo stare neke kruške, presudio samom sebi. I sada umesto brakorazvodne parnice koja je bila zakazana za 20. mart, imali smo epilog u kome je taj bračni par nastradao. 2 dana posle toga, kada je završena i obdukcija nesrećne Mire u Nišu, ona je sahranjena u svom rodnom selu, blizu Surdulice, u Mačkatici. Toj sahrani su prisustvovali mnogi ljudi i familija, a i ćerke. A u susednom selu, Manjak, sahranjen je Ratko, u prisustvu svoje porodice. Strašna priča i ja ne znam da li ste shvatili zašto sam upravo odabrao ovaj slučaj da vam ga ispričam. Drage dame, kada se desi prijava nasilja nad vama, morate obavezno sarađivati sa službama bezbednosti i sa sudstvom, jer to su jedine institucije koje mogu da vas zaštite. To što mnogi misle da policija ne radi ništa, na kraju krajeva mnogo puta dignu ruke od nekih žena, jer iste po ko zna koliko puta povlače svoje prijave ili prijave savesnog komšiluka, kao što smo vidjeli u ovom slučaju. Znam da mnogi od vas, kao što sam i rekao u nekim emisijama, ako nisam, evo sada kažem ponovo, mnogi od vas mi prigovaraju, kako ja kažem, prijavite stalno policiji. Vi kažete, mi se plašimo, policija će pustiti nasilnika, pa će on onda tek da nas ubije. Policija ne pušta nasilnika, pušta ga sud. Policija ima pravo da ga zadrži najviše 48 sati. A ako sud nema dovoljno argumenata i dokaza, ne može da mu odredi pritvor. To smo vidjeli i u ovom slučaju. Policija je postupila savesno, a sud nije imao argumentaciju da odredi pritvor nad Ratkom zato što je supruga Mirjana rekla da je on nije maltretirao. I time mu je dala vetar u leđa da i dalje vrši nasilje nad njom i, kako se ispostavilo, na kraju da je ubije. A povod koji je on našao da bi je ubio, bio je taj jer je bio siguran da ga je ona varala zato što je za proslavu na koju su otišli uradila lepu frizuru. Otišla je kod frizera i lepo se doterala. I onda je Ratko došao na ideju, za koga se ona ovo sprema sa ovako lepom frizurom ako mi sutra treba da se razvodimo? Da li za sud ili za nekog švalera?
On je sada bio ubeđen da njega njegova žena sa nekim vara. I umesto da ga je odmah 2016. godine strpala u zatvor ili u ludaru, tako što bi se priključila krivičnom gonjenju, ona je odustala od istog i faktički je sebi presudila, odnosno potpisala smrtnu presudu. Da je uradila suprotno od toga, Ratko bi dobio sigurno jedno 3 godine zatvora, a te 3 godine zatvora bi uradile jednu psihičku resocijalizaciju ovog nasilnika i on bi drugačije razmišljao. Tamo bi mu cimeri i drugovi u zatvoru objasnili kako se postupa sa nasilnicima nad ženama u zatvoru i on bi imao strah i drugačije mišljenje za povratak u istu ustanovu. Sigurno je on čuo razne priče u vezi toga i nije imao hrabrosti da ode na izdržavanje zatvorske kazne i doneo je odluku da presudi samom sebi. To nije nikakva pravda za jednu divnu, ubijenu ženu. I uopšte nikada ne krivim žrtve. Ja samo hoću da kažem, drage dame, pobedite svoj strah i ne plašite se od toga da li će policija pustiti vašeg muža iz zatvora ili ne. Jer on je uostalom samo jedna obična kukavica. I ako ga policija pusti, idite do iste policijske stanice sa svojim advokatom ili bez advokata i podnesite pismenu žalbu što je policija pustila istog ili što nije postupila po vašoj prijavi. A onda sa tom žalbom idite na višu instancu i prijavite nesavesne policajce određene policijske stanice unutrašnjoj kontroli koja je nadležna za oblast u kojoj živite. Jer morate se boriti za svoj život, a život u kome trpite nasilje i stalni strah nije pravi život. Morate da budete hrabre i da ono kada kažete svoje ne bude dosledno i da junački krenete u ostvarivanje svojih prava. I nemajte milosti prema svojim nasilnicima. Bez obzira da li su oni mamini ili tatini sinovi. Oni su kukavice. Drage dame, čitam ja odlično vaše komentare. Mnogi od vas nemaju poverenja u policiju i u druge institucije. U tim vašim komentarima kažete, čim ga prijavimo, policija ga je pre pustila nego što smo mi se vratile kući. I on je pre nas došao kući i čeka nas da nas bije. Ja razumem vaš strah i nepoverenje u policiju, ali moramo jednom upornošću da nateramo institucije da rade svoj posao. Moramo svi da dignemo glas, a sa ciljem zaštita žena i dece i da zaustavimo nasilje nad vama. I zato opet kažem, glavna krilatica ove priče i naše zamisli je stop nasilju nad ženama. I moramo jednom upornošću i javnim prozivkama i ovog tipa da nateramo institucije da rade svoj posao. Ja znam da i među policajcima sigurno ima puno nasilnika, ali neka na kraju krajeva oni otkriju svoje prljave značke u svojim redovima i neka ih uklone ili neka ih uhapse. A mi moramo da tražimo od institucija svoja prava. Ako ste 2 puta bile kod lošeg lekara, to ne znači da se ne lečite. Potražite boljeg lekara i savesnijeg čoveka. Jer ja sam upoznao loše lekare, ali nisam upoznao glupe lekare. Jer onaj ko završi medicinu, on mora da bude pametan. Može samo da bude loš čovek. I zato je loš lekar. Tako i u policiji. Oni odlično znaju zakon, ali ga ne primenjuju. Tako je i u sudstvu. Oni odlično znaju zakon, ali ga ne primenjuju. Upornošću moramo ih naterati da primenjuju zakone
i da nas zaštite. Pre svega vas, drage dame, i vašu dečicu, jer vi to zaslužujete. I voleo bi da pročitam u vašim komentarima mišljenje i o ovoj epizodi koju sam vam večeras ispričao. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.